Plaža u Neiporiju je peščana, dugačka i prilično široka. Duž čitave plaže postoje beach barovi sa ležaljkama i suncobranima koje možete da dobijete uglavnom po ceni poručenog pića. Cene se uglavnom kreću od 7 do 10 evra za 2 frapea ili soka koliko vam je potrebno da poručite za set od 2 ležaljke recimo. A takođe ima dosta prostora i za sopstvene suncobrane. Na plaži postoje i tuševi i svlačionice. Kad je more nemirno, ono izbaci travu, ali to u principu ne smeta kupačima da uživaju u talasima. Cene pedalina se kreću od 12 do 15 evra na sat, a naravno ne koriste se kad je more ovako nemirno. More u Neiporiju je plitko, za decu idealno, za plivače pomalo dosadno, jer treba da se ide dosta do dubine, ali kad su ovakvi talasi, ono je odlično za uživanje, skakanje, tako da je zadovoljstvo zagarantovano i za velike i za male. Takođe postoji i vodeni park, dva da budem preciznija, jedan u starom i drugi u novom delu Neiporija, a ovaj na snimku je u starom i ovde je takođe zagarantovana zabava kad je mirno more, sve to po ceni od 12 evra po osobi za celi dan, a moram da napomenem da je cena ista i za decu i za odrasle.